Ja se fotografijom bavim godinama unazad, mislim još od kad sam bio klinac, to je bila neka moja ljubav i sećam se prvog aparata koji sam dobio, to je bila kao velika igračkica i sam tako sam bio fasciniran tom napravom, posle čega sam upisao fakultet Metropolitan univerzitet u Beogradu na smeru grafički dizajn i u okviru tog smera sam imao fotografiju kao predmet i to je bilo to. Ja sam rekao, ovo je zaista nešto čim ja želim da se bavim, a moda je, kako sam u jednom intervju rekao, moda je moj stil života i moja privatnost, tako da sam iskombinovao dve lepe stvari u jednom. Da, obzirom da si spomenuo to, ja često volim da kažem, obzirom da je moja emisija modna, pa nekako modu povezuju sa stilom, a ja nekako te dve kategorije dosta razdvajam. Koliko se po tebi moda i stil uopšte razlikuju? Pa prilično. Ja kažem, ljudi moraju da shvate da generalno moda je ljudi brkaju pojmove, to je definitivno, to si dobro primetila i problem je što ja kažem za dobar stil nije neophodno nositi brand, logotipe, prekriven tim logotipima, ja ne znam tačno ni šta se podrazumeva pod dobrim stilom i ukusom u Srbiji, ali u svakom slučaju ja sam rekao i pričao sam o tim iskrzalim torbama, mojim čuvenim ešarpama i slično. Ja kažem, zaista može da se uradi mnogo toga, a da se postigne određeni stil i da to zaista izgleda, da se prati neki određeni trend koji je specifičan za tu sezonu ili kako već. Primeniti dobar modni savjet, ali naravno svoj krajnji pečat ostvariti. Apsolutno, apsolutno. Reci nam, koji je tvoj modni stil? Moj modni stil je neki polu-casual. Ja sam osoba koja preferira inače crne i bele nijanse, tačnije crna i bela su prosto kontrasti koje ja najviše i nosim, ali u suštini volim i te neke nedefinisane nijanse, maslinaste, zelene, bež, brown. Nisam fan baš plavih nijansi, iako zaista savjetujem svima da je to totalni trend i hit ove sezone, taj neki mornarski look, retro se ponovo vraća u modu što meni je zaista sam neko ko voli te 50. 60. i srećan sam zbog toga. Tako da sad sam baš i davao za jedan časopis modne savete i eto, volim da budem neko ko će da prosto savjetuje ljudi, iako zaista posao stilista ostavljam onima koji su usko vezani za tu oblast. Dosta poverenja su ti ukazale poznate ličnosti, da kažem poznate i kako što se tiče modnog sveta, tako i muzičkog, pa koga bi izdvojio kao najzahvalnijeg za saradnju, a koji je bio malo više zahtevan? Pa znaš kako, neću reći ko je bio više zahtevan u svakom slučaju, ali svi su mi bili dragi za saradnju, jer su zaista, ja kategorišem ljude s kojima radim, zaista ne radim sa svima. Jer ovo zvučalo nadobudno. Maneua. Dobro, u svakom slučaju zaista jeste tako, jer prosto volim da se stvori jedna prijatna atmosfera na snimanju i to je specifičan za mene, to je moj pečat. Dakle, imamo odličnu komunikaciju sa stilistima, sa šminkerima, sa frizerima, sa celim timom i onda kad mi prosto dođe taj neko ko je prosto prisutan na fotografijama, ja želim da taj prosto isti duh bude prisutan i kod te osobe. I prosto ne bi volao da se stvori neka tenzija i da mi bude neprijatno i meni i svim tim ljudima prosto. Tako da zaista sam imao sjajnu saradnju sa svima. Slađana Milošević recimo je neverovatno inspirativna, zaista, ja kažem, ona je po meni jedna od modnih ikona definitivno, što se tiče XU scene, ali i dan danas. I prosto njena pojava je takva, da kažem, veoma inspirativna. Ana Štajdohar je preslatka, mislim, džepna Venera iz ovu. Tako da kažem, sjajnu saradnju zaista imam sa svima.
moj rad je obeležila saradnja i sa domaćim kreatorima, što je jako bitno za modnu scenu u svakom slučaju, posebno kada su to u pitanju Verica Rakočević, Bata Spasojević, Ana Vasiljević, Valentina Obradović i drugi, jer to je bilo sve u okviru jednog modnog editorijala koji se zvao Ime mode i predstavljao je, tačnije radila se modna kritika i onda je to bio jedan editorijal koji je povezan bio. Komplikovanije malo priča nego što, kako sam ja krenuo sad objašnjavam, definitivno. Ali, kažem, eto, imao sam tu čast da sarađujem sa njima, sarađivao sam sa mnogim poznatim ličnostima, Anom Štajdohar, Aleksom Jelićem, Borkom Tomović, glumicom, Bojanom Ordinačev, Nadom Macanković i drugim. Na samom početku si rekao Verica Rakočević. Verica je takođe bila često moj gost i eto, pratim Vericu što se tiče njenog rada i ono što je meni privuklo pažnju jeste tvoja saradnja sa njom, obzirom da znam da je Verica izričita što se tiče svojih saradnika i da dobro zna šta želi i šta hoće. Kakav je tvoj utisak i šta ti misliš uopšte samom tom odnosu? Verica je sjajna, zaista ima neverovatnu energiju, veoma pozitivna žena i nekako, eto, zaista smo postvarili sjajnu komunikaciju i privatno se i čujemo i meni je jako drago zbog toga. Stvarno sve pozitivno. U svakom slučaju. I kao dizajner mi je, mislim, zna se ko je Verica Rakočević. Dotakli smo se i modnih ikona, spomenuo si modne ikone, pa bih voljela da se pozabavimo i tom temom. Nekako muzička scena i modna scena se dosta preklapaju što se tiče toga. Sa muzičke scene se dosta modnih ikona izdvojilo, osoba koje su diktirale, evo poput Madone, na primjer. Koja je za tebe modna ikona što se tiče tog nekog muzičkog sveta? Znaš kako, ja često dobijam neki taj hate vibe od ljudi, s obzirom da ne mislim da su kvalitetne modne ikone one koje se trenutno potenciraju kao što su Lady Gaga i drugi, jer po meni je to jedan totalno već viđeno, prelazi tu granicu između ekstravagantnog, interesantnog i postaje po meni malo morbidno i degutantno, iskreno. Tako da nisam fan tih ekstremnih, kažem, nekih modnih ikona nazovi. Postoje ljudi koji jesu zaista specifični u svakom slučaju, kao što je Andrej Pejić, model. Koji je interesantan sa ovom pojavom, ne bih ga izdvojio kao modnu ikonu, ali generalno kao veoma interesantnu pojavu u svetu mode, da. Zatim tu je, kažem, eto, na našoj sceni Slađana Milošević, koja je meni, kažem, prosto interesantna. Preći ću sad opet na ovu drugu scenu, neću se zadržati domaće, pošto tu baš i ne mogu da izdvojim mnogo ljudi. Ana Vintur, Roisin Murphy, bivša frontmenka, grupe Moloko i tako dalje, ima ih u svakom slučaju, da. A tvoja pojava na muzičkoj sceni, kakav je utisak što se tiče toga? Rečica postala, kako izvinim? Tvoje uopšte snalaženje na muzičkoj sceni, zašto si se uopšte upustio u te vode i otkud ljubav prema muzici? Stvari. Da, to je moja prva ljubav. Ja sam upisao bio muzičku školu kao dosta mlad i prosto imao sam neke tragedije u porodici koje su poremetile ceo moj život i morao sam da ostavim to po strani. Prosto, mislim, pretpostavio još nisam imao snage da pevam i da se bavim muzikom. I sad kada je došao pravi trenutak da uradim nešto na tom polju, ja sam snimio jedan single koji je više bio emotivna stvar i emotivna priča, ali planiram definitivno da se pojavim na muzičkom zvezdanom nebu, kažem negde krajem godine ili početkom sledeće, neću više ne govorim kad stignem, i da prosto me ljudi prepoznaju i u tom polju, jer smatram da sam dorastao i toj tituli. Da, dosta talenata kada si ti u pitanju zaista. Da li možeš da kažeš da imaš određene periode i faze kada se posvećuješ nečemu više, nečemu manje, ili to kod tebe ide u kontinuitetu i uporedo? Ja sam nedavno rekao, može mi. To je zaista moj odgovor na ovo pitanje iz prostog razloga što sam mlad i ja sam rekao prosto do nekih godina može da se opredeli da kaže ovo je stvar kojom će se bavim do kraja života. Ja sam odlučio čime ću se baviti, ja se time bavim, kraj. Sve ostalo što je moj hobi, moje interesovanje, mojim bavljenjem, ne znam, novinarstvom, medijima i prosto, eto. U neposrednom razgovoru rekao si mi da si imao svoju emisiju o modi. Da, imao sam autorsku emisiju na studentskoj televiziji i to je bio taj period kada sam, kažem, morao da odložim svoje dalje angažovanja vezano bilo šta, ali u svakom slučaju, kažem, ako bi se ponovo angažovao u tom polju, ne bi mi bio problem da se ostvarim ponovo, definitivno.
Sad reci mi šta ti smeta na modnoj sceni, šta zamiraš, šta te nerviraš, šta ne voliš da vidiš? Ne volim, ja nisam fan tog nekog underground, preterano urban stajla, whatever, kako ga već zovu, iz prostog razloga što se pojavljuju kao neke male modne sektice koje ja ne volim, zato što ne mislim neko ko potencira i krajnost i kada sve što u stvari nije moda i što u stvari nije stil se kao stil i kao moda samo zato što je urbano, jeftino i tako dalje i onda se pokušava se da se to afirmiše na po meni je to veoma pogrešno. To je prva stvar koja me nervira. Druga stvar je, ako pričamo o domaćoj modnoj sceni, a taj nedostatak zaista dobrog stila i mnogo je lakše doći do nekog brenda u Americi ili ne znam gde nego ovde, a ljudi su ubeđeni da je to prosto da je to prosto trend, prateći razne serije, gledajući filmove i tako dalje, a ne znaju da mogu da otvore plakat, da nađu haljinu koju je nosila njihova majka, da je prekroje i da ona zaista bude odlična, da bude moderna i da bude aktualna za tu sezonu, kao što rekao, te stvari se prosto vraćaju u modu. Dakle, moj savjet bi bio generalno manite se zaista onoga što vam pričaju i pratite sebe i zaista to je najbolji modni savjet u svakom slučaju. Što se tiče naših dizajnera,